27. godine on je lutao. Živio sa jednim snom. Pa potiče iz porodice koja je bila jako vezana za religiju. Njegov otac je bio vrlo učen čovjek, jako mnogo čitao. Favorit porodice je bio stari brat koji je poginuo. Tesla je na neki način bio luzer u porodici. On je kiksirao i sa školovanjem, izgubio stipendiju. Ali je veliki upravo zato što je imao jasno definisan cilj ka kome je išao. A kako stoje stvari sa njegovim verovanjima? Vrti se jedan lažni intervju sa TZV novinarem Smithom, to je Pašićeva, ovo je Vidurma. Malo je tekstova u kome se on izjašnjavao o svojim pravim verovanjima, ne samo o verovanjima, nego o svojim stavovima, šta više. Danas ste imali prilike da čujete da jedini tekst koji je na neki način pouzdan je onaj koji je objavljivan u onom časopisu o kome je danas govorio jedan od govornika, na osnovu koga je štampana ona knjižica Moji izumi. Ima još 3-4 članka otprilike i na osnovu onoga što je on ostavio teško je sagledati šta je on, koja su njegova verovanja. I ja ovde pokušavam da na neki način identifikujem da li on uopšte nešto verovao, da li je bio pravoslavac kako bi mnogi hteli da bude i kako mnogi govore da jeste bio, da li je budista kako neki treći govore, neki su to i danas spominjali, ili je nešto treće, ili pak ni u što sam u samog sebe nije verovao. Moja nezgoda je ovde što govorim o dve strane Tesline ličnosti, a i svakog čoveka koji su u biti sukobljene. Jer Tesla naučnik, nauka je racionalna kategorija. Nauka govori jednostavnim jezikom koji je jednoznačan. Druge strane, religija se bavi transcendencijama. To je u suštini metafizika. Ona koristi jezik simbola. I kad se govori i prevode na jezik nauke, nečije reči, uvek se nešto osiromaši. Isto tako i kad se opisuje nauka jezikom metafizike, uvek se nešto doda, neka magla koja u suštini nije nauka. Naime, domen nauke je doseg našeg ličnog iskustva. Ono što je naše iskustvo, naša čula su i naši instrumenti. Znači ono što možemo da izmerimo, ono što možemo da ispitamo, ono što možemo, da se tako izrazimo, karakterišemo brojkama, to možda možemo i da objasnimo i da shvatimo o čemu se radi, a postoje mnoge stvari koje su izvan dosega naših eksperimenata, izvan dosega naših čula, znači što je izvan dosega nauke, to je domen metafizike. Metafizika se bavi transcendencijama i uvek postoje preklapanje između fizike i metafizike, jer fizika napreduje tako što otima od metafizike, znači nespoznato uvlači u domen spoznatog. Tako da je metafizika nužna fizici i fizika je verovatno, pored filozofije, jedina nauka koja se neprekidno bavi metafizikom, jer ako bi prestala da se bavi metafizikom, to je bio smrt nauke, znači stavilo bi tačku. Sama nauka je uletela metafiziku debelo i to na vrlo nezgodan način. Naime, hipoteza o velikom prasku. To je izvan dosega ljudskog iskustva. Vatikan je organizao simpozijume posvećene kosmologiji i pre nekoliko godina, ja mislim da je učesnik tog simpozijuma pozdravio je, u to vreme je papa bio Pavle Jovan II, on se u Krakovu jako mnogo družio sa fizičarima i znao dosta o fizici, ali ovaj papa koji je
koji se povukao, ovaj, Nemac, Reitzinger, kako se zvao, on je učestvovao na otvaranju i fizičari su u toj uvodnoj reči, onaj koji govori je skazao istinu, da navodno fizika sve zna, ne od samog početka, kad se to desio veliki prasak, nego od jednog malog intervala posle toga tačno zna šta se sve dešavalo. Na to mu je predstavnik Svete stolice u pozdravnom govoru rekao, e, do te tačke, do tog trenutka je dome nauke, a od tog trenutka do početka je dome Boga. Znači, ostaje jedan deo u kome nauka ne može da dopre i Big Bang vam je primer, to nije teorija, to nije ni hipoteza, to je vrlo nategnuta hipoteza, jer nikad ne može se spoznati otkud pratom i gde je bio pre Big Bang. To je izvan dosvega. Molim? Na koju stranu odavde je bio Big Bang? Pa, na koju krenete, tamo je. Svako ide svojim putem. Kad je u pitanju metafizika, vera i ostalo, svako ide svojim putem. Znači, međutim, ono što treba znati da kako u religiji imate takozvane demijurke, gnostike, koji objavljuju nove interpretacije vere. Pre izvesnog vremena na televiziji veliki neprijatelj svega i moje neprijatelje, sam, kad nemam šta da radim, kresnem da vidim teletekste, uletelo je da je u nekom gradiću u Sjedinjenim Američkim Državama koji ima negde oko 40.000 stanovnika, ima 367 različitih crkve. Različitih varijanti vere. Različitih varijanti vere. Stvar je u tome da se pojavljaju, znači, mnogi demijurzi, to su osobe, gnostici, koji navodno su uspostavili veze sa Bogom, božanstvima, nije bitno, i prenose, posrednici su između Boga i nas, i prenose nam objavljene istine. Istina koju nam je Hrist preneo je objavljena istina. Nama ostaje samo da verujemo. Nauka se ne bavi objavljenim istinama. Znači, nauka svaku istinu mora da proveri. Znači, mora se proveri eksperimentom i to. Te provere su strašno stroge. Nauka se bavi spoznatim istinama, a religija se bavi objavljenim istinima. I tu smo sad u tesnacu kad želimo da govorimo i o Tesli, jer i on je govorio religiozno istine. Sve istine do kojih je dopro dolaze iz kosmičkog centra nekog, ne zna on kako dopiru, to je objavljena istina. To nije spoznata istina. Znači, i on se bavio tako. Ja sam rekao, sve istine su vrlo jednostavne. Ja sad ovu istinu mogu da kitim, da ne bude tako direktno. Ali ovo je njegove reči, to govori. To govori, ja ne budu ih obrćao. Da je njegov mozak prijemnik svih istina do kojih došao, koji su došli iz nekog jezgra, negde u kosmosu, o tome sam rekao, to je gnostički, mistički stav, to je objavljena istina, ja ne znam za to jezgro, neko od vas možda zna, je bitno, ja ne znam za to jezgro, možda postoje, možda ne postoje za mene, za njega je postojao, nije bitno, to on je tako doživljavao realnost, ali to je gnostički mistički, šta je gnoza? Gnoza, reinterpretacija verovanja u tom smislu da je vi vezujete za neko vlastito lično iskustvo, znači iskustvo, neki doživljaj stvarnosti, realnosti ili neki događaj koji su racionalno neobuhvatni, a ipak su vas obeležili na neki vrlo snažan način i odredili vaše buduće ponašanje. Dalje, to u hrišćanstvu ne znate šta je duša. Spasa, šta je duša? Šta ono kaže? Koliko kuća ima selo? Koliko duša ima selo? 300 duša. Duh i telo su duša. Duh i telo. Duh ide gore, telo ide dole. Ovo je neuklopljivo hrišćanstvo. Dakle, ne možemo reći da je hrišćan. Ne možemo reći da je hrišćanin.